Pozdrav! Tema ovog čitanja je da li ćete se pomiriti. To je dosta tražena tema. Da li ćete ponovo biti zajedno sa osobom, da li ćete se pomiriti ako ste u svađi, da li će se stvari popraviti, da li će biti kao nekada ili još bolje. Dakle, ovo je tema koju ste tražili. Ja ću da napravim 3 grupe, a onda ćete izabrati tačnije kartu koju želite, koja vas privuče, misleći na svoje pitanje i na svoju osobu. A zatim ćemo da izvlačimo još karata za svaku od tih grupa i da probamo da saznamo šta će se tu dešavati, da li će doći do pomirenja. Ja ću vam dati malo vremena da izaberete prvu, drugu ili treću kartu. Sledite svoju intuiciju. Ako vam je potrebno, pauzirajte video. Pretplatite se na kanal 39 Tarot kako bi vam stizala obaveštenja kada se pojavi novi video. Pa da počnemo. Da vidimo. Da otkrijemo karte. Pa ćemo krenuti jednu po jednu. Ovo prvo što mogu da kažem za ovaj par, da je reč o vezi gde su možda malo zamenjene muško-ženske uloge. Šta to znači? Ne mora da znači da je muška osoba feminizirana, a ženska muškobanjasta. Može i to, ali u principu ne. To znači pre svega da žena ovde se odrekla recimo svog ženskog principa, svoje ženske moći. Da je na neki način tu svoju snagu zaboravila. A ta ženska snaga je drugačija od muške snage. Ona nije agresivna, ona se ne dobija kroz borbu i svađu, nego drugim suptilnijim načinima. Takođe može da znači da je ovaj muškarac previše mekan ili previše je prepustio ženi da donosi neke odluke i možda joj eventualno nije pružio u svim trenucima zaštitu i podršku koja je bila potrebna. Ali hajde da izvučemo karte pa da vidimo da li će ovde doći do pomirenja. Ovako ćemo da stavimo. Da li će doći do pomirenja između ovih osoba? Tako, sad imamo otvorene karte, pa da vidimo kakva je tu situacija. Ja ovde vidim, odmah da kažem, mogućnost pomirenja, ali je ovde potrebno da se radi dosta na ovome, da se potrude obe strane oko ove veze. Prva i osnovna stvar je ovde da vi razmislite da li vi zaista želite da se pomirite sa tom osobom? Da li vama zaista nedostaje ta osoba kao osoba ili vam nedostaje to kako ste se osjećali dok ste bili sa njim ili njom? Jer ono što je važno to je da taj osjećaj koji vam nedostaje, šta god to bilo,
ushićenje, zaljubljenost, mir, stabilnost, sigurnost, toplina, da tu emociju oživite u svojim mislima, u svojoj glavi, da probate da jednostavno potpuno se fokusirate na sve lepo što s tom osobom imate i što ste imali, ali ne sa žaljenjem i tugom što je to prošlo, nego da se toliko uživite kao da to sada doživljavate. Jer imate ovde mogućnost da to manifestujete. Ali jako je bitno, ovde imam utisak da čak nije važno da bude ta ista osoba. Ovde stoji početak ljubavne veze ili obnavljanje emocija u staroj, što znači da je otvoreno više opcija. Ono što je sada vama u centru pažnje je jedna velika briga, negativnost, tuga, nesanica, prosto jedan overthinking, previše razmišljate i to negativno, a to vam nikako ne pomaže da rešite ovu situaciju i toliko je izraženo to neko žaljenje za prošlosti. Toliko kao da to je u stvari ono što ovde najviše ometa neki pomak u pozitivnom smeru. Ta energija osjećaja gubitka i tuge i žaljenja za prošlim vremenima. I to je, nažalost, ono što vi sada manifestujete. Jer o tome razmišljate, tako se osjećate i sve više i više toga vam dolazi. Međutim, ja se izvinjam ako se čuju neki zvučni efekti, uključena je mašina za sudove, mora da se radi. Dakle, ovde imate mogućnost da svakodnevnim, doslednim radom na poboljšanju svoje emotivne situacije dođete do pozitivnog ishoda, dođete do pomirenja, dođete do, ako ne može da se ova veza obnovi, da dođete do nečeg još boljeg. U svakom slučaju, vi odlučujete kako ćete se osjećati. Nemojte da dozvolite da okolnosti i taj gubitak i svađa utiču na to kako se osjećate, jer ćete samo pogoršati situaciju. Imate mogućnost da svakodnevnim pozitivnim koracima u tom pravcu kome želite da idete. Znači, budite osoba kakva, odnosno dajte ono što želite da primite. Radite ono što želite da radi ta osoba. Osjećajte se kao da je vaš ljubavni život potpuno procvetao. Znači, potpuno se fokusirajte na ljubav, na emocije, gledajte ljubavne filmove, čitajte knjige, ne razmišljajte o tugi i o tome kad vidite neki par srećan, zašto vi sad trenutno niste sa tom vašom osobom tako srećni, nego potpuno se uživite u taj osjećaj ljubavi i sreće i emocije. Jer ovde stvarno ima šanse da vi promenom svojih emocija i svoje energije ovu osobu vratite, da vaša veza procveta, da bude bolje nego ikad. A čak ako vam ta osoba nije jednostavno suđena da se vrati, odnosno ako vi ste na višoj vibraciji od te osobe i ako zaslužujete bolje, vama će i doći nešto još bolje. Tako da se opustite i nemojte previše da se vezujete za to da vezujete svoju sreću za pomirenje sa tom osobom. Nego budite srećni, budite veseli, razdragani, zaljubljeni. Uložite napor da budete dobro, odlučite da budete dobro, korak po korak. Radite nešto što vas čini srećnim, ulepšavajte se, radite na sebi i pokušajte da
se što više okrenete ka lepim pozitivnim emocijama i to će vam privući ovaj ishod. Jer ono što trenutno vi proizvodite u svom životu tim emocijama, to je još više ovih okolnosti koje su trenutno. Da vidimo sad ovde još detaljnije nešto, da li ima. Ovde je jako važno da se razgovara. Ovako, postoji više scenarija. Prva stvar je da treba da, ako ste muškarac, razumete ženu, da je potreban jedan iskren razgovor. Ne samo površne stvari, nego da pokušate da zaista razgovarate otvoreno i iskreno. Ako ste ženska osoba, opet, znači, potrebno je da tu svoju žensku snagu pokažete na taj način da ne budete toj muškoj energiji, da ne budete, da se ne svađate, da ne budete agresivni, da ne lupate šakom o sto i tako dalje, znate već. Nego fino, suptilno, mudro, budite mudri. I takođe za neke znači da može da im pomogne u pomirenju neka ženska osoba. Da vidimo još. I vi negde na nekom okupljanju ljudi gde ima neki, recimo, izlazak, žurka, restoran, klub, kafić, možda i na nekom šetalištu, negde gde se okuplja veći broj ljudi, tu bi moglo da se odigre vaše pomirenje na javnom mestu. I postavit ću sada da ili ne konkretno, ali nemojte se previše vezivati na to, jer nije zapisana sudbina unapred. To da li ćete se pomiriti ili ne, nije negde zapisano, pa sada ja ću vama da kažem šta karte kažu, nego ovo je način na koji možete da dođete do srećne ljubavi i do srećnog pomirenja. Tako što ćete to da manifestujete. Ali ajde baš da vidimo šta kaže da ne, znači pozitivna ili negativna karta, na koju stranu više preteže. Jer pazite, ovde ne može da znači, obzirom da je na kraju svakako ovaj Two of Cups, može da znači da se nećete pomiriti sa tom osobom, ali ćete naći neku bolju. Tako da, ajde da vidimo, ipak da vidimo da ne. Da li ćete se pomiriti sa vašom osobom? Opa, izlete, lisice. Lisica je u principu negativna karta. I ona 90 i više % slučajeva je ne. A konkretno i ovdje znači da je možda bolje da i ne pokušavate, jer ako se i pomirite, to neće biti iz pravih razloga ili s jedne ili s druge strane. Neće biti iskreno. Ili će ubrzo da se pojave isti problemi. Ovo je lisica, nije vuk, ali mi je sad došla bukvalno ona poslovica vuk dlaku menja, ali ćud nikad. Isto i lisica ne menja svoju ćud, pa sad vi kako ćete to shvatiti, razmislite.
šta vam je najbolje činiti. Ali za vas postoji srećan ishod, a vi ste bukvalno tvorac te svoje sreće, pa vi odlučite da li ćete dalje da patite i tugujete za nekim s kim ne ide i za nekim stvarima koje nisu išle kako treba, ili ćete da pokušate da popravite taj odnos, ali na zreo način. Ako je potrebno, čak i da se posavetujete sa nekim, ako je u pitanju brak, bračno savjetovanje. Znači, treba ozbiljno pristupiti tome, ali treba uložiti pozitivne emocije i od tugovanja i žaljenja za prošlošću ovde nema ništa, samo može da se pogorša situacija. Vas čeka nešto lepo, ali vrlo je moguće da to sa ovom osobom nije, nego sa nekom drugom, sa kojom ćete se bolje slagati i značajan vam je, kao što sam rekla, neki susret na otvorenom negde gde se ljudi druže i gde se okupljaju. Ja vas pozdravljam, želim vam sve najbolje i vidimo se u nekom novom čitanju. Pozdrav za vas koji ste izabrali drugu kartu. Druga karta govori o tome da vi možda sa ovom osobom, da nije prvi put da raskidate i da se svađate i da se kod vas neke stvari ponavljaju. Neka situacija se vrti u krug i uhvatili ste se bukvalno, upetljali ste se i ne znate kako iz te veze da izađete ili kako da je poboljšate, ali u svakom slučaju neke stvari se ponavljaju konstantno. Ajde da vidimo, da izvučemo karte, da vidimo da li ćete se vi sa ovom osobom pomiriti, da li ćete biti ponovo zajedno. Svašta ovde ima. Boga mi, još ćete vi da se vrtite u krug ovde. Ali ajde da krenemo od početka. Ovde imamo neku situaciju moći. Imam utisak da se takmičite u nečemu, odnosno da je ovde problem ko je gazda u kući, odnosno ko je glavni u vezi, odnosno ko je taj koji određuje pravila, taj koji ima autoritet. Čak mi se čini da je možda ta osoba jedna u vezi previše autoritativna i da izaziva brige ovoj drugoj osobi svojim agresivnim ponašanjem. Ono što ja ovde vidim, to je da će se vaša želja ispuniti, vi ćete se sa ovom osobom pomiriti. I imate šansu da izgradite nešto značajno. Međutim, ono što takođe vidim je da će se verovatno taj točak nastaviti da se okreće, znači vi ćete se pomiriti, ali to će u nekom trenutku opet da eskalira, odnosno nastaće opet neki problemi. S tim da postoji šansa da se prevaziđe to, ti usponi i padovi. Ako se malo bolje potrudite obe strane, da se malo bolje upoznate, da malo više poštujete svoje specifičnosti, da shvatite da ne mora niko da bude gazda i da niko ne mora bude glavni, da ne mora ničija reč da se sluša uvek
nego da jednostavno jedna saradnja gde svako ima određene slabosti i određene jake strane. Najbolji savjet ovde je da sarađujete, da tamo gde je neko jači, zavisi o kom polju života je reč, da se tu njegova reč sluša. Prosto, ko je kompetentan za neku oblast treba da diktira pravila u toj oblasti. Tako da ne morate po svaku cenu se truditi da namećete nešto jedno drugom, a nekad je bolje i jednostavno izbeći raspravu i borbu za tim ko je u pravu, zarad mira i zarad višeg cilja i zarad građenja odnosa. Dakle, ovde će doći do pomirenja, ali je važno da pokušate da ne uđete ponovo u taj krug, jer ima baš dosta potencijala da se stvari ponavljaju, da se istorija ponavlja. Ajde da vidimo još nešto detaljnije. Da li ćete se pomiriti sa tom osobom? Ovako. Promenljivo oblačno. Da, opet vidim sreću, vidim pomirenje. Dakle, zaista, ako ste izabrali ovu grupu, skoro sigurno ćete se s ovom osobom pomiriti. Vama se ostvaruje vaša želja. Znači, vi želite da se pomirite. Pretpostavljam, inače ne biste pitali. I zaista se razvedrava. Prolazi oluja. Baš jasan znak. Možemo i da i ne da pitamo, da vidimo da li će i to da se poklopi. Znači, da, pozitivna karta, ne negativna. Ako je neutralna, možda ćemo ponovo. Ajde da vidimo da li ćete se pomiriti sa vašom osobom. Drvo je u suštini pozitivna karta, govori o nečemu vezano za zdravlje, za porodicu, za nešto što traje dugo, neku tradiciju, stabilnost, možda koreni. Tako da, rekla bi da ćete se pomiriti, ali da postoji mogućnost da ćete ponavljati te cikluse, ali opet potrudite se da radite na odnosu kako se ne bi ponovo dešavale takve situacije. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najlepše i vidimo se u nekom novom čitanju. Ovo bi značilo da je ovo poslednja faza nečega. Znači, pre svega ovo je tranzicija. Vi prolazite sa vašom osobom kroz neku promenu. Da li je to početak kraja ili je to novi početak? U svakom slučaju vi ćete znati, ali nešto se veoma ovde značajno dešava. Ovo nije neka beznačajna svađa. Ovo je neka velika transformacija, velika promena u vašem odnosu i u vašim životima. Ali izvući ćemo karte pa da vidimo čemu se radi, da li će eventualno doći do pomirenja. Da li ćete se pomiriti, dakle, sa osobom? Tako. Da vidimo. Veoma interesantno. Ovako.
Definitivno vas čeka novi početak, ali čeka vas početak od nule, ali to je toliko simptomatično što i ova karta i ova koja vam je izašla kao ishod definitivno znači početak od nule. To je ona tačka iz koje dalje možete da idete u potpuno nove početke. Bilo da je to potpuno nova veza ili potpuno nova faza sa ovom osobom. Ali ajde da vidimo, idemo redom. Šta prvo imate? Vi ste zajedno prošli, izgleda nešto značajno, puno toga ste prošli. Većina vas je ovde s ovom osobom ima veliku istoriju i moguće da ste imali neku dužu vezu ili neku veoma krupnu priču, značajnu, i da je to okončano. Ili ste možda zajedno prošli kroz nešto krupno, zajedno ste neke krupne stvari u životu postigli, zaokružili, možda podigli porodicu, možda dobili decu, možda ste zajedno se skućili, možda ste zajedno studirali pa ste završili studije, pa ste se zaposlili, nešto tog tipa. Vas dvoje ste nešto zajedno značajno i krupno postigli u svojim životima, u svom životu zajedničkom. I također ste započeli nešto. Međutim, šta se sad ovde dešava? Ovde dolazi do nekog momenta da je jedna osoba možda previše zahladnela ili je hladna bila inače ili je postala hladnija ili je previše oštra na jeziku, previše racionalna, previše krije emocije, odnosno ne želi da prihvati svoje emocije i ne želi da ih iskazuje i ponaša se autoritativno, ponaša se jednostavno hladnokrvno, kao da nema emocija. Veoma je moguće da je reč o ženskoj osobi u vezi, ali ne mora da bude. Ovde je neko bio previše oštar na jeziku, ja bih rekla. I nakon svega toga što ste zajedno uradili, došlo je do nekog verbalnog obračuna. Ali ja ovde sad vidim i neku osobu novu. Ja vidim ovde da se možda, da postoji treća osoba. Zato što imamo taj novi početak i imamo jednu osobu koja je strastvena, harizmatična, uspešna. Moguće da ovde jednoj osobi u vezi više ova osoba nije dovoljno dobra i da želi nekog uspešnijeg, nekog boljeg, nekog novog. I ovde mi se čini da definitivno je mnogo veća šansa da će doći do nekog novog početka i da će se pojaviti neka treća osoba. Možda se upravo za vas pojavi nova, verovatno, obzirom da je ovo vaše čitanje i da imate taj novi početak. Možda ste vi svoju priču s ovom osobom završili, ostvarili što ste ostvarili i to je prosto sudbinski bilo tako da se desi, a ovde je možda vreme za jedan otvoren razgovor bez sažaljenja ikakvog i možda ako postoji već neka tajna koja se krije o nekoj osobi treba da se kaže. Za vas se verovatno pojavljuje znači neko kakvog želite u ovom trenutku. Znači, vaša osoba vam je ranije bila idealan partner, a sada mi se čini da za vas dolaze neki novi početci. Iako vi dalje gledate u prošlost. Ali ajde da vidimo još detaljnije da li tu ima nešto. Dakle, da li ćete se pomiriti sa ovom osobom?
Ne, ja ovdje vidim da ćete vi u svakom slučaju ostati dobri prijatelji. Ali ne vidim, opet buka, ali ne vidim baš ono neku duboku vezu u smislu da ćete nastaviti tu vezu kao par. Više vidim da ćete se družiti i da ćete biti dobri prijatelji. Dakle, zaista za većinu vas vidim to. U svakom slučaju, šta god da se desi, dešava se na pozitivnom nivou. Možda u stvari, znate šta ovdje? Ima malo i neke površnosti sada tu. Više, kao da više nema tu te dubine možda koja je bila nekad. Upravo to, znači, vama sad treba nešto novo. Treba vam novi partner s kim ćete krenuti od početka. A ovdje jednostavno da se zahvalite i krenete dalje. Eto, to je sve. Se zahvalite na životnom iskustvu ovoj osobi. Ali ajde da vidimo još, kao što sam i za prve dve grupe izvukla, da ili ne. Znači, sudbina nije zapisana unapred pa da možemo da kažemo bit će ili neće biti. Ali ajde ipak da vidimo koja je verovatnoća da se pomirite, da vidimo da ili ne, znači pozitivna ili negativna karta. Ovdje imamo pismo, znači to je neutralna karta, izvući ćemo ponovo, da vidimo šta u vezi toga. Ovo može da znači dokumentaciju, može da znači rješenje o razvodu, može da znači ljubavno pismo, može mnogo stvari da znači nije ni pozitivno ni negativno, ali sad ćemo da vidimo pozitivno ili negativno, znači pomirenje ili raskid. Evo, sama izašla. Ne da vam se da otkrijete istinu. Knjiga znači tajnu. Ne da vam se da saznate. Evo i buka je neka. Ne da vam se da saznate. Ali ajde da izvučemo i treću kartu da vidimo. Imam utisak ovdje, znači kao da želi da vam kaže univerzum, uskoro će vam se samo kasti. Znači, saznaćete sve što treba da saznate kad dođe vreme. Ajde da vidimo. Znači, da li ćete se pomiriti sa ovom osobom sa kojom želite sada da se pomirite? Ispalo je ne. Ispalo je da u suštini vaš odnos jednostavno više ne može da bude uspešan. I da ako biste se i pomirili, da bi to prosto bilo štetno za vas na duže staze i definitivno treba da krenete dalje. Šta god da je ovdje pitanju, kogod da je okončao vezu ili započeo svađu, ja imam utisak da ovo, ako je možda samo neka svađa trenutna, prva svađa ili nešto tog tipa, mada ne bi rekla bi da ste i dugo zajedno, ali dobro, opet, ako je prvi put nešto iskrslo, to je samo početak kraja. Bukvalno to evo i ovdje, znači rečenica vezano za ovu kartu, početak kraja i miševi koji kreću da grickaju polako i to se osipa, to više nije to. Definitivno početak od nule, ali to je dobra vest, znači nešto novo, nešto dobro vas čeka. A budućnost je ipak zatvorena knjiga, ne možete sve da saznate odmah, jer verovatno ne biste uživali toliko u tome ako bi sad sve saznali. Ali, eto, znači, ova veza baš deluje da nema neku perspektivu, deluje da je bila značajna, ali možda još uvek jeste, ali ono što može da se izvuči iz ove veze, to su prijateljstvo i neke zajedničke velike, značajne uspomene, dostignuća iz prošlosti, zajednička i tako dalje. Ali ja se za vas ne brinem jer ja vidim da vama se pojavljuje vaš idealan partner. Tako da vam želim sve najbolje i vidimo se u nekom novom čitanju.